Marko Miljković je video u toku protekle noći svoju devojku Lunu Ćoganić kako razgovara sa Markom Đedovićem zbog pitanja koje su dobili o Slobi Radanoviću tokom emisije Pitanja gledalaca. To je Miljković je razbesnelo te počeo da viče na Lunu, braneći joj da se upliće u razgovor sa Đedovićem. Moguće je ovde kada smo pričali, kada si poredila situaciju, priča je Đedović, a onda je svojim glasnim tonom zaurlao Miljković. Jebao ti je majku, osvesti se devojko jednom u životu, šta se opet petljaš, rečeno je za stolom, šta će biti, vidjet ćemo, odbrusio je Miljković. Ipak, ova situacija nije naročito narušila njihove odnose. Nakon rasprave, Miljković je odveo Lunu u krevet, gde su razmenjivali nežnosti.